Poštovani gledalci, dobroveče. Kažu da je mladost srećna doba u kojem čovjek počinje da veruje o sebe, a još nije prestao da veruje drugima. Vođen tom logikom, mladi pisac Marko Vidojković odlučio se za sopstvene staze na kojima danas pokušava da živi od prodaje sopstvenih knjiga i književnosti koja je nastala iz bunta. Dobroveče, gospodine Vidojković. Dobroveče. Iza vas je 15-16 godina pisanja, desetak knjiga, deseta tek treba da se pojavi, ima tu i vrednih nagrada. Šta se promenilo od 2004. godine kad je objavljen vaš prvi roman Kandže do danas ili možda do prošle godine kad je objavljen poslednji roman Urednik? Kandže su moj četvrti roman, ali ga zaista svi percipiraju kao moj prvi roman jer to je roman sa kojim sam lansiran u medijsko nebo i to je zapravo bio taj stepenik koji svaki pisac verovatno želi da dosegne u svom književnom radu, a to je da postane široko poznat, čitan, popularan. A to se meni desilo, dakle, sa mojim četvrtim romanom 2004. kad mi je bilo 29 godina. I u pravo doba, može se reći, jer da je došlo nešto ranije, ne bih se bunio, ali da je došlo nešto kasnije, ne bih i bio u toj situaciji u kojoj si se našao između 2004. i 2009. kada je bio taj neki plimni talas koji je to mene povukao i koji sam ja zapravo zajahao i na kome sam jahao sve do početka ekonomske, velike ekonomske krize. To znači i vaše najbolje doba, Kočićeva nagrada Kočićeva pero, Vitalova nagrada, bestseller, se poklopilo sa... Desetine hiljada prodatih primjeraka Kandži iz romana Sve crne kape su iste koji je dobio tu Vitalovu nagradu. To su bile godine u kojima su ljudi jedni drugima kupovali knjige za rođendane, za nove godine. Čak i oni malo marginalniji tipovi, jer tu ima dosta mojih čitalaca, jer ja potičem iz sličnog miljeja, su imali love za knjige. Ne mogu da se žalim i sada se moji naslovi prodaju u tiražima koji su za druge pisce misaona imenica, između 5 i 10 hiljada je neki prosek. Međutim... Više se čitaju nego što se prodaju. Ne bi mogo čak ni da se žalim, zato što pravo je čudo u Srbiji uopšte da imaš neki svoj, svoju neku, pa to je već skoro pa divizija čitalaca, koja kupuje svaku knjigu koju si napisao i to čita. Nema više do duše toliko kupovine drugima. Vidim da postoji jedan ili dva ambasadora koji kupe, pa onda njihovi ortaci i prijatelji pročitaju i to je stvarno cool. To je na nivou romantike da ti se tako nešto dešava i u 2015. Međutim, ja sam radio i neke druge poslove, bio sam novinar, bio sam urednik u Playboyu i Maksimu, bio sam kolumnista. Sve to sam bio opet pre početka velike ekonomske krize. I stalno se vraćam na početak velike ekonomske krize. Verujem da su svi primetili, naročito oni koji se bave marginalnim poslovima kao što je književnost ili novinarstvo, su primetili od 2009-10. pa nadalje jedno drastično finansijsko pogoršanje u svojim oblastima rada. Kad je reč o knjigama, situacija u kojoj pisac dobija pa realno ne mnogo više od pola evra po knjizi, ti dovodi u položaj u kome je teško možda preživiš od samo prodaje knjiga. Osim prvo ako nisi estradna ličnost, jer ovde naravno postoji i čitav svet, da ne kažem svemir, mnogo prodavanijih knjiga. To su knjige koje pišu estradne ličnosti. I one imaju široku publiku ovde, jer ovo je takva estradna zemlja.
I prirodno kada one napišu knjigu, one dobro na njoj i zarade, ali to je samo tekovina 21. veka koje svako može da zapravo objavi knjigu i da eto, dođe do neke svoje publike. Nisam siguran da li se te knjige čitaju ili se samo kupuju, ali činjenica je da dobro prolaze. Tako da njima ne smeta ni kriza ni ništa. Šta više, sa dolaskom krize nekako su te knjige došle do izražaja kao najprodavanije i najpopularnije u zemlji. Knjige koje upisuju, uglavnom opisuju nečiji estradni život ili tako nešto. Mislim, u knjigu može svako, hvala Bogu pa smo svi pismeni, zahvaljujući socijalističkoj Jugoslaviji, svako ume da sroči nešto i svako ume da pročita skoro, tako da ogroman je prostor za pisanje. Ono što je problem, to je bilo novinarstvo, zato što sa dolaskom ekonomske krize nije više bilo toliko prostora da to malo para i sve manje i manje para se daje nekome ko će nekontrolisano da nešto piše ili brblja ili oba. Jednostavno, to sam ja naišao i na polju književnih večeri. Nekada, ja mislim, sam 2005. 6. 7. 8. imao preko 100 književnih večeri svuda širom naše napaćene zemlje, ali to je bilo dok je u budžetskim sredstvima bilo para i za mene. U jednom trenutku ja nastavljam da bivam jedan od najprodavanijih i najčitanijih pisaca u zemlji, ali me više niko ne zove. Slobodnim tumačenjem zaključio sam da im je i onaj jedan put što sam bio previše i da je nekom verovatno lakše iz neke biblioteke ili kulturnog centra da dovede neko ko neće da talasa, ko neće slučajno da nešto kaže što nije po ukusu lokalnog moćnika i jednostavno pare se potroše, platica se uzme iz budžeta i nema nekakvog galamdžije Vidojkovića koji će možda nešto pogrešno da kaže. To ja tumačim, to je možda rezultat moje paranoje da je to tako, ali jednostavno knjige se i dalje prodaju, knjige se i dalje traže, a mene po gradovima već godinama nema. Evo, sa urednikom kod najvećeg izdavača našeg, četvrto izdanje za godinu dana, preko 5000 knjiga je prodato u tom vremenskom periodu. Dva sam imao gostovanja, jedno u Pančevu i jedno u Barajevu. To je to. Koliko se Srbija, nismo se dotakli opšteg stanja u državi, promenila za to vreme? Posle jednog perioda ispostavilo se sada da je to bilo zbog uzimanja kredita. Mi smo ušli kao sredina, poslednji smo došli na tu veliku kreditnu žurku u kojoj je bio čitav razvijeni svet, koja je pukla u jesen 2008. Tako da, eto, ispostavilo se da i ovde taj tračak boljeg života koji je trajao od, recimo, 2003. to počelo polako da se osjeća, pa do 2009. 10. dok se sve slavine nisu zavrnule. Ispostavilo se da to nije bilo zato što smo mi nešto proizvodili i zato što smo mi bili vredni i udarnički radili, nego da smo prali tuđe pare. I jednostavno, to što je izgledalo da ima posla, očigledno je bio samo privid. Kada je došla i kada je jasno bilo i Vrapcu na grani da je ekonomska kriza postala gospodar našeg života, tog trenutka mi koji smo više puta doticali dno u svakom mogućem smislu smo dotakli novo dno. I to je dno po kome trenutno plivamo. I mislim da je to dno iz koga se nećemo izvući ovaj put. Kako izgleda tačno ono što vi zovete balkanski kapitalizam? Bilo mi simpatično poređenje kad kažete komunizam je učio decu da budu vredni đaci, posle toga dobri radnici, inženjeri, a današnja deca ne znaju šta je dobro, a šta loše. Svaki kapitalizam u 21. veku je takav, pa čak i kineski, koji je komunistički kapitalizam. Kapitalizam je jedno
izrabljivanje čoveka do zapravo preko granica ljudskog. Pretvaranje čoveka u roba. Kapitalizam u 2015. je teranje čoveka da plaća bankarske dugove. Zaduživanje građanina da bi se lova koja je štampana bez pokrića i da bi se dugovi koji su se uzimali da bi se otplatili krediti isplaćivali od strane onih koji su najviše najebali, a to su građani. Znači, baza i u ovom, kao i u zapravo svakom drugom kapitalizmu, je ta koja plaća neodgovornost najbogatijih krugova koji nam kroje sudbinu. Stvar u tome je da i ti kapitalisti, nazovi kapitalisti ovde, mi smo jedan mali, smrdljiv deo planete, beznačajan, više smo i sami sebi beznačajni, a kamoli nekome drugom, kada pogledate ko su ovde ti kapitalisti? Pa to su belosvetski hoštapleri i barabe. To su dripci koji su nas bombardovali, pa su onda za uzvrat, jer su odradili ulogu u tom prljavom poslu, dobili priliku da privatizuju nešto na Kosovu ili u Srbiji, da nekakav Soroš kupuje nekakav Imlek, da nekakav Mišković koji je sve vreme tu prisutan i dalje figurira kao jedan od najbitnijih ljudi u zemlji, da raznorazna banda politička koja je ovde na sceni od Ivana Stambolića pa evo do sad, zapravo uzurpira sudbinu celog naroda i radi očigledno za interese onih koji su prvo razbili Jugoslaviju, a onda pojedinačno svako od bivših jugoslovenskih republika zgazili. Ništa se to ne razlikuje ovde. To nije nikakav balkanski kapitalizam, to je balkanska i evropska realnost. Mi kao neko ko je ispo glup, mi smo kolektivno ispali glupi, zato što smo dopustili sebi da se napalimo na priče koje su rasturile jednu veliku i lepu zemlju. I dan danas smo napaljeni na te priče. Prema tome, toliko smo glupi da ne možemo da shvatimo čak ni da je razbijanje Jugoslavije bila fatalna greška. Mislim da je najveći kvalitet čoveka da prizna da je ispao neki put glup u životu. Ja sam ispao glup što sam išao na neke demonstracije, ja sam ispao glup što sam podržavao određene partije i sve sam to priznao. Najveći kvalitet je u životu, pošto imamo samo jedan život, da priznaš da si ispao glup, si negde pogrešio. A koji je osnovni razlog zbog kog je razbijanje Jugoslavije bilo loše, po vašem mišljenju? Stvar u razbijanju Jugoslavije, to je još Branko Kockica objasnio, je kada imate više malih naroda, oni su mnogo zaštićeniji kada su zajedno, nego kada su razdvojeni. Problem kod razbijanja Jugoslavije je ustav iz 1974. Kada je taj ustav donošen, niko nije smeo da pisne protiv toga, jer je Tito još uvijek bio živ. Taj ustav je dopustio Hrvatima, Slovencima, pa čak i Bosni i Hercegovini, koji to nije pošlo za rukom do kraja, da se razdruže, da izađu iz federacije ako im tamo ne valja. Ako se gleda ustavno, Slobodan Milošević je taj koji je prekršio ustav tako što je naknadno se setio da Srbi žive i u Hrvatskoj i u Bosni i to iskoristio kao izgovor da započne krvavi građanski rat. I ovde se najviše zamera tome što Slobodan Milošević taj rat nije dobio. A ne razmišlja se da je taj rat unapred izgubljen. Mi smo uvučeni svi u zamku četničkog romantizma. Svi su se napalili da budu četnici. U tom četničkom romantizmu niko se nije setio. Imamo četničke vojvode koje imaju republikansku partiju, čija metastaza danas vlada Srbijom.
u obliku Srpske napredne stranke, ali to su četnici koji se ne kunu u kralju i otadžbini, nego samo centralnoj otadžbinskoj upravi. To je problem s našim četnicima i sa našim neonedićevcima. To je fora. Meni ovo društvo više izgleda kao nedićevsko društvo. Kao društvo u kome jedna banda za račun okupatora maltretira ceo narod. Nemojmo da sad postanemo i nedićevski romantičari, jer Nedić je vajda i do dana današnjeg ostao Kvinslig. I ovako je u Kragujevcu jedno vreme, u Kragujevačkoj gimnaziji stala njegova slika. Iz ne znam kog razloga. A stvar u tome da i postoje izlazi iz ove situacije, ali kad sam imao po znacima navoda skandalozno gostovanje na jednoj od naših nacionalnih televizija, pojavila se ta iluzija, pojavilo se to jedno, ja da nisam, možda bih se i naložio na sve to, možda bi mi se učinilo da postoji šansa da eto, to što narodu se svidelo, ono što sam ja pričao je znak da ja treba da budem taj, da pokrenem nešto ovde. Ali ja nisam glup, ja niti sam mesija, niti sam lažni mesija. Ja sam samo realista, ja sam i u svojim knjigama volim da budem realan. I u svojim javnim nastupima. Samo pričam ono što je činjenično stanje. Ono što je najgore od svega, to je činjenično stanje da ovde alternativa ne postoji. Kad kažem ovde, mislim na Evropu. A kamo li ovde, misleći na Srbiju? Mi moramo da se vežemo za alternativu. Ne može nas mržnja prema Vučiću ujediniti. Već smo prošli to. Imali smo mržnju, ja ne znam da jebate, kao da je neko drugi živeo u ovoj jebenoj zemlji. A ne, znači, kao da smo se, mnogo volimo da se napalimo i da se ujedinimo mi sad svi četnici i partizani u mržnji protiv prvo Slobodana Miloševića, a sad evo protiv ni manje ni više Aleksandra Vučića. Jak faktor. To samo može da nas odvede dalje u propast. I šta ako se on doseti i kaže, evo, kao me već toliko mrzite, ja ću sići sa vlasti. Šta će doći posle Vučića? Ko? Kakva alternativa? Šta će se desiti na tim varenim izborima? Ko? Nema, ovde su ljudi toliko, ovde taj koji dove Vučića na vlast. Upravo uspeva onome što mi je bio naum. Da se mi sad svi zalepimo na ono diletantski i loše što Vučić radio, to je manje više sve. I da zaboravimo na suštinu problema. A suština problema je da se i Vučić, i Cvetković, i Tadić, i Koštunjavi, i svi radili za račun te bankarske mafije koja upravlja čitavom planetom, pa eto i ovim delom sveta. Mi smo okupirani. I to samo treba u jednom trenutku shvatiti i boriti se protiv okupatora. A ne, to je kao da se borio samo protiv, to ko četnici, što su se borili u Drugom svjetskom ratu samo protiv partizana, zaboravili su smo okupirani od strane Nemaca. Jednostavno, mora da se gleda šira slika i mora da se gleda da li će ova zemlja i ovaj narod ići preživeti pod jedan, ja mislim da neće, i da li će ići i graditi zajedno neku novu, normalniju, bolju, srećniju budućnost. Ja također mislim da neće. Ne znam što sam ja sad neki drkađija i zašto sam ja neki mračnjak, ja sam samo realan, a ništa što se ovde događalo me nije ubedilo u suprotno. Ja sam samo ubeđen u to da mi možemo sve dublje i dublje da tonemo. Nažalost, tako je. Nemamo čak ni alternativu na koju bismo mogli da se ugledamo. Kako su u primjeni tog liberalnog koncepta prošle, ostale, bivše Jugoslovenske republike? Nije valjda da smo baš mi opet najgore prošli? Nismo najgore prošli, smo mi izgubili ratove. Meni je čudno kako su Hrvati tako najbali, oni su dobili rat, dobili su zemlju. To je dokaz kako je surov taj liberalni kapitalizam, novi svetski poredak. Oni nisu ni Hrvatima oprostili. Pa ja ne znam šta nije imalo, ni se oprosti. To što su možda bili u narodno-oslobodilačkoj borbi, što je Tito bio Hrvat, što su imali puno komunista, što je bilo i Hrvata
ne samo ustašama, nego i u partizanima i što su u krajnjoj liniji rukovodili i imali dobar deo učešća u narodno-oslobodiločkoj borbi. Nešto im nije oprošteno. Do te mere da su Hrvati popuno propali, da su se zaglibili u dugovima, pa evo mi ih sad stižemo, ali do skoro je bilo i gore nego mi. Da Hrvata ima sve manje i manje u Hrvatskoj zato što su u Evropskoj uniji i ono malo Hrvata pametnih i obrazovanih, nema ni jedan razlog da ne ode u neku drugu zemlju i proba da bude stručno u svom poslu i da svoj život odživi poput ljudskog bića, a ne poput roba. Ipak na zapadu to je još uvijek moguće, a kad uđeš u Evropsku uniju, tu više ne postoje granice. Njima je ulazak u Evropsku uniju bio zapravo glogov kolac u srce povampirene hrvatske državnosti. To je ironija svega što se dešavalo. Ali Hrvati dalje najviše mrze četnike i Srbe. Njima su i dalje, onim šatorašima i svima ostalima, opet Srbi najkrivlji za sve. Njima je opet Šešelj bio najveći krivac za sve što se dešavalo u njihovoj predizbornoj kampanji. A onda im je došla riba koja je bila u NATO i koja je ono trilateralac klasičan, da im bude komandant njihovih oruženih snaga. Kad pogledate kako taj svet tamo živi, mislim da nismo mi najgori, mislim da su Bosanci još gori. Oni su najgori. Mi smo skoro najgori. Ali Bosanci, oni su baš najbali. Oni su imali gadan rat, imaju još gadniji mir. Bosanci imaju državu koja to nije. Imaju unutra jednu srpsku državu i jednu veštački sklepanu muslimansko-hrvatsku državu. Kad pogledate, treba otići u Mostar pa vidjeti kako funkcionišu muslimani i Hrvati jedni pored drugih. Mrze se i dalje, zakopali su negde tamo ono oružje i samo čekaju. Jer kada ovako se gadno živi, narod i nesvesno jedva čeka da iskopa oružje i da počne da se kolje međusobno. To je toliko ljudska osobina da je to zastrašujuće. To je ono što mene plaši. Zato što ovde rat najbolje uspeva. A žarišta je toliko da samo treba se okrenuti i videti da i sa jedne i sa druge i sa svih strana smrdi neka buduća paljevina. I sa Kosova, i iz zapadne Makedonije, i iz Bosne, i iz Sandžaka. Smrdi neka paljevina. I to je problem. Prema tome, tako su prošli naši narodi. Slovenci, eto, možemo reći, ali oni su od uvijek bili ta neka, ne znam ni šta su tražili u Jugoslaviji, oni su zaista bili greška u tom konceptu, ali treba imati u vidu da su Slovenci posle svog mini rata za nezavisnost prvi, još 1991. godine, nesmetano krenuli ka Evropskoj uniji, tako da sa takvim, a i bili su najrazvijeniji i najcivilizovaniji od ostalih naroda u SFRJ, sa takvom prednošću. Normalno da, eto, Slovenci, njih milion može da, eto, živi pristojno od svih naroda bivše Jugoslavije. A svi ostali smo se zaglavili u blatu iz koga nam nema izlaza. Marko, budući da važite za pisca koji piše literaturu namenjenu mlađim generacijama, nalazite li negde među svojim čitaocima one koji bi mogli da iznedre tkivo buduće intelektualne elite, ili smo mi prosto dopustili da najbolji među nama odu, jer 30.000 mladih, kažu, svake godine i dalje odlazi iz ove zemlje? Pa to, da, to isto kao što važi za mene da sam mlad pisac, isto tako se važi da čitaju me mladi ljudi. To je samo dokaz koliko su ovde stvari poremećene. Ja ove godine punim 40 godina. Ako je to mlado, pa šta je onda matoro? Mislim, isto tako mogu reći za moje čitaoce da ja sam počeo, dakle, da pišem sa 24-5 godina. Kako ja starim, stare i moji čitaoci. Tako da neko ko je nekada imao 20 i nešto godina, on sad ima 30 nešto ili 40 nešto ili 50 nešto već godine i dalje čitaju moje knjige. I stvar je u tome da nije to
merilo nikada bilo. Neki put čak i stariji čitaoci daju svoje deci i unucima moje knjige kako bi ovi počeli nešto da čitaju. Neki put supruge supruzima daju moje knjige kako bi ovi radili nešto osim kladionice. Puni zatvori robijaša koji su oduševljeni mojim knjigama. Znači, nije stvar u tome, stvar je u tome kakva je knjiga, a ne u tome koliko je mator čitalac ili pisac. A što se tiče mladih, sad ovoliki uvod zato što je odgovor na pitanje vrlo prost. Da, mislim da je ovde sve urađeno da se nekakve nove elite brže bolje izbace iz zemlje. Da ovde banda ostane ta koja je glavna i da ovde konce vuče ne kvalitet, nego najgore moguće ljudske osobine. Ovde kriminal vuče konce. Ovde banda lopova i reketaša korumpiranih je ta koja ovde vladaju pravila kao unutar bande. S tim što smo mi žrtve. A na čelu vladaju, negde će možda neko da popije metak, negde će možda neko na kratko da zaglavi neku robiju. Niko živ neće biti osuđen, koliko vidim, čak i ako zaglavi neki pritvor. Ali tako je uvek u svim bandama. Nikad u bandi nije harmonija, naročito u nekoliko bandi. Uvek imaš nekoga ko malo zatalasa, pa ga onda onaj malo trenutno moćniji mafijaš kazni i tako. Mi ostali koji posjedujemo pasoš ove nazove države, mi smo samo žrtve toga. Omladina naročito. Omladina je najviše najbala ovde, zato što je na mladima treba da ostane svet. Mladi su ono što je nama najvrednije. A evo kako se postupa prema mladima. Prema mladima se postupa tako što kad se dete razboli, dete koje ide u srednju školu, na primjer, ode kod čika doktora u dom zdravlja. A čika doktor koji je eksponent Fonda za zdravstveno osiguranje, znači štiti mafijaške pare, neće da višak para ode, da se razumemo, svi doktori opšte prakse su to. Oni su agenti fonda. Oni ne služe da vas leče. On služi da ti što manje odeš, što kraće odeš na bolovanje. U očima doktora opšte prakse ti si prevarant i simulant. U očima doktora opšte prakse ti ne treba da ideš ni kod specijaliste. U očima doktora opšte prakse, kada dođe red na specijalistu, ti si već mrtav. Tako u očima doktora opšte prakse, kad se srednjoškolac razboli ili srednjoškolka u vreme epidemije gripa, ona ode kod doktora opšte prakse, koji mu da ili joj da opravdanje na 3, 4, 5 dana, zato što po njegovom uglu gledanja, poslušničkom, to dete je prevarant. Ono je simulant i neće da ide na neki kontrol i ne znam nije šta. Eto, tako se tretira dete. Po mom mišljenju, sve i da je dete prevarant i simulant, ne smeš da mu se... ono je dete. Ono je naša budućnost. Mi toliko malo dece imamo da njima mora biti dozvoljeno mnogo više od onoga što im je dozvoljeno. A ovde im je dozvoljeno samo da zapale iz zemlje. Nije im čak više ljudski dozvoljeno ni da studiraju. Ta deca dolaze iz totalno razjebanih porodica. Ta deca dolaze iz uništenih porodica u kojima su roditelji pod pritiskom tenzija, nemaštine i svega ostalo poboljevali od raka i drugih hroničnih bolesti. Više se i oni jedva drže u životu. Zamislite koliko su ta deca sjebana. A to je budućnost naše zemlje. To vam je pravi dokaz kako se ova država ophodi prema ovom narodu. Ona je njegov najveći neprijatelj. Ova država je najveći neprijatelj sopstvenog naroda, jer ova država se prema deci, na kojoj svet ostaje, ophodi kao prema državnim neprijateljima. Počeva je to od sistema obrazovanja, u kome vlada opšti haos, pa preko sistema zdravstva, u kome se deci ne dozvoljava da se leče, pa čak ni onoj sa najtežim oboljenjima, za koju mi treba skupljamo pare preko SMS brojeva,
Tako se naša država odnosi prema nama. Nažalost, za svaku revoluciju, a revolucija je ono što je potrebno protiv ovake države, meso treba da budu ta deca. Takav je novi svetski poredak, da su ta deca naučene da idu linijom manjeg otpora. Ona neće da dižu revoluciju. Ona čak misli ni da nisu pozvana da dižu revoluciju. Sve što će ta deca da urade je da će da, ako mogu, zapale iz ove zemlje. Eto, tu je krug zatvoren. Ne mogu ja sa 100 godina da dižem revoluciju. Ja mogu samo da pričam ono što mislim i ono što vidim. Da prepričavam ljudima. I da ljudima zbog toga bude lakše ili teže. Na kraći rok lakše, jer je neko rekao nešto što svi znamo, a to je meni posao da baratam rečima, a na duži rok teže, jer je jasno da ne možemo da se izvučemo iz toga. Koliko su ljudi danas zbog opšteg bombardovanja informacijama okrenuti tome da lakše odaberu, da ne razmišljaju svojom glavom, nego da čuju ono što im se servira i da to prihvate kao istinito? Bombardovanje informacija jeste deo Gebelsovskog, to je tipičan, da Gebels imao internet i ovoliko televizijskih kanala, danas bismo i dalje bili pod nacistima. Znači, oni su prvi to doveli, oni su prvi to smislili, a novi svetski poredak je to doveo do savršenstva. Internet, paradoksalno, jedna kutija sveopšteg znanja i sveopšte slobode informisanja, je ostao poslednje oaza slobode informisanja. A znate koliko je to opasno? Jer na internetu, internet je jedna vreća s neproverenim informacijama. To je tek opasno. Kada ostane samo internet kao sredstvo informisanja kome apsolutno veruješ, to jest da možeš iz više izvora da proveriš neku informaciju, ti si onda zaista najbo. Ti si onda, to znači kao da je bolesnik kome je ostalo samo da se moli Bogu da ozdravi. Eto, tako izgleda medijska slika ovog društva. Ko se pali na to da stalno gleda vesti, taj mazohista. Ili, jer zaista ono što stiže sa portala, internet portala, ja više ni ne mogu da kažem da mi je, ja ne znam kad sam poslednji put gledao vesti na televiziji. Ja ne mogu, mislim, ja naletim na vesti, na Studiju B ili na Pinku ili na... I ja vidim da je to podaničko novinarstvo najgoreg tipa. Ja vidim po tome koliko često ja gostujem negde, to su retke lokalne televizije i jako retko i gostujem. I eventualno ako se neko zezne, pa ispadne neki desetominutni incident kao na jednoj televiziji pre godinu i po dana i evo sad na drugoj jednoj televiziji. Ono što je najstrašnije od svega. Jeste običali da ćete biti dobri, pa niste bili ili šta? Nisam ja ništa. Ne, ja mislim da se devojka jednostavno zeznula. Koja me je dovela sad u ovu... Evo, reći ću vam, na ovoj prvoj televiziji sam imao tri gostovanja tokom te 2012. 13. 13. Tokom 2013. A žena koja je bila urednik tog jutarnjeg programa insistirala da ja dolazim i da prelistavam jutarnju štampu. Očekujući da napravim incident. Ja sam sva tri puta isto pričao i sva tri puta su bile incidentna. Ali taj treći put koji je bio u oktobru 2013. Neko je stavio taj snimak na YouTube i onda je to postalo do te mere viralno da danas postoje dva identična snimka sa svaki po preko 100.000 pregleda. I ta žena više nije radila kao urednik jutarnjeg programa, kad je konačno uspelo to što je ona zamislila, što sam ja, jel, po prirodi svojoj izvršio. Sad u ovom drugom slučaju koji je bio, drugačije bilo. Voditeljka je htela da pravi emisiju o buntu i o tome kako je bunt inspirativan i ja sam se samo uklopio u temu, jer ako treba nešto u ovo doba, treba se buniti, konstantno, protiv svega. Nikad ne treba pokušati da priznaš sebi, ako si javna ličnost i ako imaš neku odgovornost prema onome što javno govoriš, nikad ne treba sebi dozvoliti taj luksuz da se praviš jednog trenutka da je ovo normalna država. Ovo je pokvaren, odvratni sistem koji uništava svoje građane. Ovo je zlo u čemu mi živimo. Problem u tome je što nas istorija uči
da protiv svakog zla postoji neki lek. Ali nas ista ta istorija uči da nismo mi nikad bili ti koji su taj lek izmislili. Mi smo uvijek bili ti koji su pratili antifašističku, na primjer, borbu, da li Crvene armije, da li Engleze i Amerikanaca, ali mi smo u antihitlerovskoj koaliciji bili ti koji su videli od drugih šta treba raditi, protiv koga i na koji način se treba boriti. U tom slučaju oružje. Mi sad ne vidimo način na koji se protiv novog svjetskog poretka treba boriti. Imamo Sirizu u Grčkoj i pratimo da vidimo kako nova grčka vlada igra šah sa bankarskim moćnicima, odnosno sa zelenašima koji upravljaju našim životima po principu zelenaških kamata. Tako izgledaju mere štednje. Svi to znamo, ne moram ja, bilo je kod vas gostiju koji su mnogo normalnije i pametnije pričali o tome nego ja koji sam, eto, samo pravnik i pisac. Ali stvar je u tome da konačno se makar pojavilo nešto što se bori protiv svetskog zla, a što nije Putin, jer ja mislim da je Putin deo svetskog zla, neka nova leva strana, jer ja mislim da su jedino leve ideje zdrave i napredne za društvo, i mi sad samo ostaje nam da vidimo da li će ta leva sila uspeti da mere štednje ne budu više tako ultimativne i jedine moguće za navodni oporavak nekog sistema, jer svi znamo da je to samo dublje i dublje zaduživanje u ropstvo. Ako Grcima to uspe, možda će sledeći pokušati Španci. Pa tek onda mi mučenici koji smo u jednoj najgoroj situaciji, ovo je situacija koja se može porediti sa streljanjima 100 za jednoga. Samo što nemaš streljački vod da te strelja, ali imaš državu koja te svojim ugnjetavanjem strelja na takav način da nas sve je jedno da li ćete streljati neko pa ćete biti manje 10 ili 20 hiljada, ili će, čak je možda bolje da te neko strelja jer će se onda narod pre pobuniti. Ovako glumimo da je sve normalno, a nas ima sve manje i manje. 30.000 dece ima manje u ovoj zemlji svake godine jer beže iz nje, i još 30.000 ih ima manje jer se ih se toliko manje rađa u odnosu na broj mrtvih. Tako da 60.000 ljudi, kvalitetnih, mladih ljudi, je streljano ovde svake godine. 60.000 podeljeno na 300 dana, pa vi vidite koliko se dece i koliko se građana, figurativno rečeno, strelja svaki dan u ovoj zemlji. Protivnici ekonomskog liberalnog koncepta koji podrazumeva da možeš i da crkneš ako nemaš novca, kažu da su sve bogate zemlje radile sve ono što nama danas savjetuju da ne radi. Ja ne bih išao kroz zemlje. Ja mislim da država prevaziđen termin u novom robovlasničkom poretku. Korporacije i banke i mali broj pojedinaca su ti koji vladaju nama. Ja ne mogu gledati Švabe kao glavne krivce za sve što se nama dešava. Oni su samo uređenije i disciplinovanije društvo od nekih društava južnije od Nemačke. Ali takođe, ne smemo zaboraviti kako je do ovoga došlo. Do ovoga je došlo perestrojkom u Sovjetskom savezu, kolapsom bipolarnog sveta, ujedinjenjem Nemačke koja je ponovo došla u situaciju da bude eto, vodeći motor novog svjetskog poretka. Na ovaj ili na onaj način oni su opet pobedili i uspjeli da se dignu, jer takvi su očigledno po svojoj prirodi. Ali i Nemačka radi za novi svjetski poredak. Jednostavno, Evropska unija, korporacije i banke, Evropska centralna banka, Međunarodni monetarni fond, to su te institucije koje štampaju, kao Federalne rezerve u Americi, to su institucije koje štampaju nevidljive pare, koje štampaju pare bez pokrića i koje štampaju nevidljive pare samo da bi pokrili nekom njegov dug. Bilo je pametnih svakako ovde i učenih ekonomista koji će to mnogo bolje objasniti nego ja, ali jasno je svakoj budali šta se dešava. Jednostavno, Nemačka se nije našla u situaciji. Treba u stvari otići pa vidjeti kako se živi u istočnoj Nemačkoj. Nije ni tamo baš svuda da cvetaju ruže. Evropska unija i narodi Evropske unije će prvi biti žrtve
kolektivno onoga što se trenutno radi na zemaljskoj kugli. Ne samo ekonomski, nego i u smislu ratovanja. Mi imamo jedan tihi rat, izazvani rat između, i to sa strane, i veštački izazvan rat, kako to obično vole da rade centri moći, u kome su se prvo izazvale revolucije, demokratske revolucije širom za to nespremnog arapskog sveta. Države u kojima su bile autoritarne vlasti takozvanih prosvećenih diktatora, kakvi su bili Gaddafi ili recimo Saddam Hussein, koji su bile relativno mirne, su sada potpuno ludačke pojave pune raspojasanih manijaka. Znači, jedna totalna anarhija vlada ogromnim delom Bliskog istoka. Pojavila se Islamska država koja stišće sa severa Izraela, sad polako i preko Sinajskog poluostrva i sa juga. Sve je jača u Libiji, da bude bliže Evropi. Pitanje trenutka kada će se taj rat takozvanog civilizovanog sveta protiv takozvanog islama proširiti na Evropu. On je već u našem dvorištu. Samo treba neko da poželi. Možda će baš da ga posade Grcima. Ko zna? Evo, Grci su se pokazali kao neposlušnima. Ja mislim da je najlakši način boriti se protiv Sirize ne novim kreditima ili jedno šta, nego samo im valiti ekstremni islam. Na ovaj ili na onaj način. Oni su makar vrlo blizu, fizički. Postoji toliko nesavidna situacija, najgore kod svake ovake situacije što mi posmatramo nju iz prizme naših života, koji su vremenski ograničeni, koji traju 50, 60, 70, srećnicima i 80 godina. Znači, kada gledaš gadnu situaciju globalnu, zamislite kako je bilo nekome koji je imao 40 godina u vreme 120 godina posle pada Rimskog carstva. Na što li je tom čoveku ličilo? To nije jedan život. To su generacije i generacije i generacije života protraćene samo da bi ljudska vrsta nastala da živi, funkcioniše, eto, zbog nagona za održanjem, a sve se dešavalo u sred srednjeg veka. Ne mora da znači da će ova situacija da se razreši za 10, 20, 30, možda čak i za 100 godina. Ne mora da znači. Kada se vidi da ko ima pare, ko ima oružje i ko ima medije, a sve sami negativci imaju sve tri stvari, mi nemamo prostora da budemo veliki optimisti. Treba uvijek imati na umu da je onaj koga je oružje glavni. Neko koga su pare. Pare su fiktivne stvari. Taj ko ima oružje, taj pravi pare. Ovo je sad ratna privreda na delu, pošto nema načina da se izvuče svet iz ekonomske krize, zvecka se oružjem, izazivaju se ratovi. I to nije prvi put. U 20. veku smo nekoliko puta imali primer šta se dešavalo posle velikih ekonomskih kriza. Sve gori i gori ratovi. I onako nas ima viška na planeti. Znate, 7 milijardi ljudi, domaćih mačaka na planeti ima 700 miliona. Znači, domaća mačka je ugrožena vrsta u odnosu na nas. Nas ima 7 milijardi. Znači, ima nas dovoljno da nas sutra bude i duplo manje, neće ova planeta zaplakati. E, mi se i ponašamo sasvim u skladu sa time. Dotičemo se ratova, pa bih i da vas pitam za taj naš stav i Evropa i Rusija. Čelni ljudi često umeju da se hvale kako to nama polazi za rukom da balansiramo. Šta vi konkretno mislite o tom stavu? Ja konkretno mislim da je Rusija i njen predsjednik da savršeno se uklapaju u novi svjetski poredak. Mislim da je ključ novog svjetskog poredka u pravilnim lažnih konflikata. U tome da mi sad navijamo za Ruse u Ukrajini protiv Ukrajinaca. Što se mene tiče, u istočnoj Ukrajini se tuku četnici i ustaše. A ja nisam ni za jedne ni za druge. I to jeste, oni si bukvalno tuku četnici i ustaše. Otišli su tamo nekakvi Hrvati u nekakav Azov i otišli su neki naši četnici u Donbas i oni se kolju između sebe. A ja tu ne vidim stranu za koju bi trebalo navijati. Ja tu ne vidim stranu na kojoj bi trebalo biti. Ja sam protiv Evropske unije ovake kakve. Evropska unija je divna ideja slobodnih naroda
kulture, cvetanja, najlepših mogućih tekovina istorije, to su ljudska prava. Sad se to sve okrenulo. Evropska unija je tamnica naroda u kojoj je pola te unije u robovlasničkom položaju, a druga polovina je u ovaj razvijeni deo je u antiislamskom raspoloženju. Znači vladaju u južnom delu Evropske unije vlada rat protiv gladi i siromaštva, a u severnom delu vlada tihi rat protiv islama. To vidimo u protestima koji se zovu Pegida, koji se održavaju svakog ponedeljka u Nemačkoj, sad su počeli i u Engleskoj. Znači, razvijeni deo Evropske unije je kao svoj glavni problem percipirao islam, južni deo je percipirao bankare. Znači, sa ovim kontinentom nešto nije u redu. A mi glumimo naše vođe, koji su najodvratniji eksponenti to novog svetskog poretka, i to oni ne kriju, time što dovode belosvetske bandite, koje čak ni tamo više niko, koji čak ni tamo više nikom ne trebaju, poput Strauss-Kahna ili Tonya Blaira, ispušenih iluminatskih muštikli. Njima se ovi naši uvlače u dupe svakodnevno. Znači, eto na kom smo mi nivou. I sad mi treba da se palimo na izjave Vučića ili Dačića da mi imamo nekakav, mi nemamo nikakav kurs. Mi imamo kurs takav, onakav kakav Vučićev gazda njemu naredi. Kada Vučiću gazda kaže, a sad fora je u tome što taj kurs je spolja i vidite da Vučića svi tapšu po ramenu i govore da on veliki reformator i da on veliki car, a i oni, a i mi znamo da je on monstrum. U čemu je fora? Sedite se, i Slobodana Miloševića su isti ti posle Dejtonskog sporazuma nazivali garantom mira i stabilnosti na Balkanu, a i mi i oni smo znali da je on monstrum. To što je neko monstrum i što se prema nama zaista monstruozno ponaša, jer kad vidite koji na koji način upravlja ovom zemljom, koji su to diletanti, kakvi su to debili, izvinjavam debilima, kakvi su to monstrumi, kakvi su to kakvi su to kurte i murte. To je neverovatno koliko je slab kadar SNS-a. Neverovatno kako SNS nije uspeo od 2008. evo do trenutka kad im je bilo određeno da dođu na vlast, nije uspeo da nakupi nekog iole kvalitetnog kadra. Koji su ti radikali u stvari bili pa ja ne znam, gomila. Oni su napravili univerzitete, oni su pokupovali, nisu uspjeli čak ni vešto da pokupuju diplome. Oni su pokušali da naprave jednu veštačku elitu, novu, da eto kao svako ima od njih i diplomu sa nekog od privatnih fakulteta. Či katastrofa. I sad mi treba da razmišljamo o tome da li se Srbija nalazi na pravom putu, tako što mi idemo ka Evropskoj uniji, ali smo prijatelji sa Rusijom. To su teze za budale. Znači, mi ne treba da idemo u Evropsku uniju po svaku cenu, mi moramo da pokušamo od ovog društva da izgradimo normalnu zemlju za njene građane, pa ćemo onda možda ili ne ući u Evropsku uniju. I to je ono što se zaboravlja. Da ćemo biti prijatelji sa Rusijom, to je stvarno toliko nametnuta dilema da je mene sramota toga. Nemojte zaboraviti da Vladimirović Putin je zatvarao pankerke zato što su džuskale u crkvi. Ja se slažem da može da naplati neku prekršajnu kaznu, ali u mom sistemu bi takva stvar prošla sa usmenim ukorom. Znači, pošto ima ljudi koji vole da se mole Bogu i koji se pale na to i koji su jednostavno, ako si iole normalan, nećeš se čačkati sa primitivcima i pusti govno da ne smrdi i nemoj ulaziti u crkvu da džuskaš i da glumiš budalu i to je to. Ali ne u zatvor zbog toga. Znači, to je, on je slao njih u zatvor, a ovamo su nekakvi fantomi pobili neke karikaturiste jer su navodno crtali proroka Muhameda. I jedna i druga stvar su žešće primitivne. Siguran sam da ruski zatvor je kao jedno sporo streljanje.
sigurno nije mnogo dobar. Tako da, ako god bio u ruskom zatvoru, naročito ako si klinka pankirka, nije ti dobro. Juče, prekjuče je u istom tom, u istoj toj Rusiji, koknut jedan od najvećih opozicionara, nekada potpredsjednik vlade, dok se šetao sa 30 godina mlađom Ukrajinkom, po mostu. Tu, po tome se vidi da tu nema ispravne osobe. Tome se vidi da mi ne treba zaista da se palimo na priče i da verujemo da je Putin ne znam nija kakav tip koji će ne znam nija šta da uradi. Ne može on mnogo dobra da uradi u mnogom svetu jer u svojoj zemlji ne pravi mnogo toga dobrog. To je diktator. Tako da to što smo mi s njim prijatelji, o nama ne služi na čast. Mera slobode jednog društva, kažu, nije ono o čemu se piše, nego upravo ono o čemu se ćuti. O čemu se danas u Srbiji najviše ćuti? U Srbiji se najviše ćuti o tome da, već sam dosta toga ispričao, jer ja ne ćutim o tome i upravo pričam ono o čemu se ćuti. Ja najviše mrzim car je go situaciju. Sve ovo ima i u narodnim umotvorinama, i u narodnim izrekama, i u narodnim bajkama, sve u čemu, što se nama dešava. Stvar je u tome da se ovde ćuti o tome da mi nismo država, da mi nemamo nekoliko segmenata koji čine jednu državu, nemamo teritoriju, nemamo valani sistem, a i stanovništvo je sve manje. Znači, mi od tri osnovna sad činilaca države nemamo maltene ni jedan. Ja bih voleo, ono čemu se ćuti, to je da takođe postoji, ako postoji dobra volja, postoji rješenje za ove probleme. I vašu televiziju ću da iskoristim da premijerno to kažem, ja sam razmišljao, sam pravnik, razmišljao sam o raznim situacijama kako se ovo društvo može izvući iz govana u kojima se nalazi. Treba da se spoje dva naša sukobljena identiteta. To je socijalistički, jer je socijalizam fenomenalno uspeo kod nas, i rojalistički. Oni nisu nužno suprotstavljeni. Pomirenje partizana i četnika se ne radi tako što Vuk Drašković kaže ajde da se mirimo. Nego treba da razmislimo da li treba menjati društveno uređenje. Ja sam, na primjer, sve više za to da ova zemlja treba da bude parlamentarna monarhija. Ova zemlja ima monarhističku tradiciju, ova zemlja ima i monarha, ona ima prestolonaslednika. Ova zemlja je imala najnaprednije ustave još u 19. veku u odnosu na druge parlamentarne monarhije. Ova zemlja ima i uzore u skandinavskim parlamentarnim monarhijama kako može da se spoji socijalizam i monarhija. Ali naš monarh za sve ove godine nije naučio... On sjajno priča engleski. Fenomen, meni nikakav to nije. On je rođen u izgnanstvu. Njegov otac je umro u izgnanstvu. On je, normalno je da ne priča srpski. Ja sam ga slušao kako priča na engleskom, on nikad ne bi trebao priča srpski. On treba priča jezik zemlje u kojoj se rodio, to je engleski. Jer kad priča engleski, mnogo normalnije zvuči. Ne bi se složila, japanski ambasador dođe u Srbiju, pa... Nema veze, to je stvar... Japanski ambasador ima mnogo bitniju ulogu od kralja. Kralj je tu da bude figura. Kralj nije tu da bude Vučić, mali kralj, Koštunica, mali kralj, Toma Grobar, mali kralj, Boris Tadić, svako od njih se istripovao da je srpski kralj. Kralj je tu da ima ime i prezime i da ovaj narod malo manje pljuje po asfaltu znajući da živi u kraljevini. Samo zato kralj služi. Ni za šta drugo. Verujem da će njegov sin ili unuk naučiti srpski. Na ovaj kralj ne treba da zna ništa. On je čovek nesrećnom igrom istorijskih okolnosti rođen u stranoj zemlji i uopšte ako čoveku ne idu jezici, ništa strašno. On se zaista puno i trudi za nekog kome očigledno ne ide učenje jezika. Slušao sam ga kako priča na engleskom, fenomenalno. Treba i mi svi da znamo engleski, znamo ga manje više svi. I kad slušate našeg prestolonaslednika kako priča na engleskom, to je fenomenalno. Nije poenta u tome. Poenta u tome je da se četnici smire
I da četnici koji su toliko napaljeni, jebi ga, na srpstvo i na četništvo, monarhijom dobiju konačno neki oblik svog zadovoljenja. Četništvo i to desničarstvo iz ovog naroda ne može da se, nažalost, iskoreni. Ali mu treba dati, treba ga namagarčiti na neki način. Drugo, treba se razgraničiti sa Albancima. Treba im dati sve što im treba. Očigledno je da oni imaju dobre prijatelje, očigledno je da su super samerima, koji su glavni ono na planeti trenutno, očigledno je da imaju jake lobije i očigledno je da mi protiv njih ne možemo. Očigledno je, i to je još Dimitrije Tucović pričao, pre 101 godinu, da bi mi mnogo voleli Kosovo, ali da u njemu nema Albanaca. Mi smo više puta pokušali da izvršimo genocid na Albancima, nije nam uspelo. Izgubili smo Kosovo. Ne treba plakati zbog toga, Kosovo je i onako samo mit koji nam je Slobodan Milošević nabio svojim trubama uši, pa smo se mi odjednom napalili da je to neka naša, ne znam nijakakva teritorija. Nije. Kosovo je nešto odakle su ljudi još predvođeni Arsenijem III. Čarnovićem zapalili i tamo su došli Albanci. I on njih je bilo 90% i početkom Balkanskih ratova i sad ih ima mnogo više. Znači, sa njima se treba razgraničiti. I mislim da ako sa Albancima se napravi dobar dil, da onda i mi možemo malo lakše da dišemo. To ko nije skapirao evropsku stvarnost, taj se zajebao. I treća stvar ključna, to je da onda treba nametnuti jedan, ne baš samoupravni, ali jedan socijalistički sistem ispod te monarhije. Eto, samo odete pogledajte kako je u Danskoj, ili kako je u Norveškoj, ili kako je u Švedskoj. Znači, sve to već postoji. Samo je stvar u tome što smo mi desničarske lenčuge koje mrzi da malo porade nešto na boljitku svog naroda i svoje zemlje. Jer samo gledamo svoju bulju, ogromnom većinom, i samo gledamo kako da mazamo za sebe neki sitni čar, a šta će biti posle nas? Potop. Nema veze. Nije bitno. To je naš osnovni problem. Što kad bi neko i pokušao da sprovodi ove ideje u delo, njega bi prvo pokušali da potkupe, ako u tom ne bi uspeli, onda bi ga ucmekali. E, to je problem. Ja želim da verujem da negde postoji neki bolji svet i van romana Marka Vidojkovića. Taj svet je savršeno kompatibilan s ovim, znači uopšte nije lep. Gospodine Vidojkoviću, hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za gledaoce ovu emisiju. Nema na čemu, pozdrav Kraljevo. Našim gledalcima poruka za kraj, oni koji imaju svet neka razmišljaju šta će s njim. Ima nas koji imamo samo reči i savršeno se snalazimo u toj nemaštini. Hvala na pažnji i prijatno večer.